to je jako važan element, da sam kao tinejdžer već osetio da mogu od talenta svog nešto, da to mogu da naplatim. Naravno da to je išlo ovako i da to nije svaki dan bila neka uplata, daleko od toga, ali je to postala moja konstrukcija u kojoj sam ja video da se dobro osjećam kad nešto moram da zaslužim da bi dobio. I to sam onda preneo i u svakodnevni drugi, privatni, lični život, nevezan za struku. Naučio sam se jako rano kao klinac da moram prvo ja da iniciram ne samo reakcije, nego ako želim nešto dobijem, moram da uradim ja nešto po tom pitanju. To je veliko bogatstvo i to je sticaj okolnosti gde me život naveo na to, i to je nešto što kad god predajem mlađim ljudima, pre svega to ispostavljam kao vrlo važan. Danas svi misle da će dobiti rođenjem sve. To ne postoji.